Učesnici akcije U pravo vreme na pravo mesto biće stanovnici opštine Požarevac i Kostolac, prvenstveno sa vozačkom dozvolom. Više o tome rekao je Branislav Živulović, sekretar Crvenog krsta Požarevac. Ova godina je proglašena da se istakne značaj prve pomoći, ne samo u saobraćaju, već i na radnom mestu u kući, da svi građani znaju elementarno pružanje prve pomoći, znači laičko pružanje prve pomoći, koje je ponekad od velikog značaja, jer ako je pravilno ukazana prva pomoć, značajno je za buduće zdravlje povređenog, ranjenog itd. Ako se uzme statistika koja je zaista izuzetno nezgodna, neprijatna za sve nas, neophodno je da svi naši građani, znači ponavljam ponovo, znaju pružanje prve pomoći, jer mnogo je značajno za buduće ozdravljenje ranjenih, bolesnih itd. U Srbiji se u novembru mesecu u svim gradovima, u stvari tačnije u 28 gradova, organizuju javni časovi prve pomoći, gde će biti prezentacija metoda i principa ukazivanja prve pomoći. Kod nas će to biti 11., 12. i 13. novembra ovog meseca, znači u prostorijem u Domu Crvenog krsta. Koristim priliku da pozovem sve zainteresovane građane koji će konkretnije biti obavešteni i o vremenu i o mestu, da se jave u vremenu, znači ovo što sam rekao, u vremenu od 11 do 17 časa u prostorima Crvenog krsta Požarevac. Ova akcija ima za cilj da obuči vozače o pružanju prve pomoći i doprinese bezbednosti saobraćaja kao i bezbednosti samih ljudi.